Pozdrav ljudi, evo nas ponovno u Liga Gameplay, danas ćemo igrati GTA 5 kao što sam rekao zezno po gradu. Tu je sad moj brat Andrija, pozdravljam ga, znači imat ćete njegov link YouTube-a u deskripciji. Ja sam Andrija Pešić, zapratite naravno, subscribe-ujte se na kanal kod mene isto i kod njega. Gondola, sve mali, Gondola Kenta. Uđit ćemo na auto i krenut ćemo ka planini Maučilijat. Znači ovaj će klip bude malo duže, oko 15 minuta. Da. Mi ćemo da se zezamo, i to je to. Znači idemo ka planini Maučilijat, da vidimo da li će ovaj auto uspjeti da izdrži do tamo, ali ja mislim da hoće. Sjedi samo. Sjedi sine, šalim se. Idemo, znači vidite gdje je ovaj Maučilijat, znači mnogo je daleko, tako Andrije? Znači mnogo je daleko. Izvinite ako je malo lošija kamera, mu trebamo da kupimo ovu profesionalnu kameru. I krećemo ka planini Maučilijat, znači stvarno ne zaboravite se, subscribe-ujte na kanal. I da kažem, ako YouTube kanal pređe 100 subscribera, snimat ću facecam i svaki dan ide klip. Znači svaki dan ide klip, ako pređemo 100 subscribera. Znači meni je cilj mi je da bude do 500 subscribera, cilj. A ne znam da će se to desiti, ali ne veze. Znači da se vratimo mi klipu, krenuli smo ka Maučilijat, znači igramo sada trenutno sa Michaelom. Prebacit ćemo jedno vreme na Trevora, zato što se prošli put igrali i one easter eggove sa Franklinom i evo, pričat će nešto Andrija o GTA 5, kakva je grafika i to. Zdravo, ja sam Andrija, ja sam se već predstavio, grafika je super. Sem što, mi na kompjuteru imamo, ali kompjuter nam nešto ne radi, pa zato igramo na Xboxu. Ne rade nešto one jače. Ne radi sve normalno, igramo na Mediumu. Na Mediumu sve je super, ne mogu ništa, ali nam je crkla grafička zato što nam za rođendan prosuli Coca-Cola, šta je već bilo. Da. I od tad neće da radi. I ja kažem da je super za razliku na kompjuteru. Jo, kakav stil. Xbox i kompjuter su jedno ti isto, samo na Xboxu ne možeš da pričaš ni na ničemu. Ne zapratite Filipa i Andrija na kanalu! Izvinite ljudi, ovo je moja sestra, nema veze. To je budala, to je velika. Pošto je ono kao danas rođendan, pa zato. Idemo sad mi ćemo malo premotati, znači premotat ćemo do tamo. I ljudi, evo, vratili smo se, imali smo malo katastrofe s mojom sestrom, nema veze, sad je to sve rešeno. I krenuli smo ka planini Maučilijat, znači pukla nam guma malo, ali nema veze. Mi smo Michael i sad ćemo upravo zaustaviti ovaj prednji auto. Kako je ovo bilo moćno. Ajde, brat, ti spravi. Vidi ga, pukla nam. Zagledam se, kum. Ja. Ne, ovo je Audi. Audi RS8, ajmo. Stani. Izlaz zapolje. Idemo sad, kako ide ovo? Ovo ide otvoreno s vrata. Znači skačit ćemo s ovim autom. Da planimo, a kad skačemo onda će moj brat da igra i da komentariše malo, a mi ćemo snimati negdje oko 15, maksimum 20 minuta klip. Ako vas more da gledate do Maučilijata, da vi premodite slobodno video, ja neću da motam, hoću da vidite kako izgorava ovaj Audi do tamo i to je to. Uživajte u sljedećoj vožnji. Treba sam područiti, a gledaj sad ovo. Vidio bi se jaci tu iz ovog sela, pa te nije normalno. Vjerojatno će u ponedjeljak da ide klip, nećemo snimati uvek igrice, snimat ćemo i tutoriale, desktop tutoriale, sve. A ja ću premotiti od Maučilijata pa se vidimo do gore. I evo ljudi, evo smo sad, znači penjemo se na ovu planinu. Evo, skipovalo sam, malo sam premotio do ovdje da ne biste čekali put, to. Znači sad ćemo da idemo. Nemo da će moći ovo da izvuče, ja mislim da će hoće, ovo je 4x4 ipak. I sad ćemo vidjeti kako će se poneti uzbrdo. Filipe, oni tvoj pinač mi ostao. Nekog iščupo. Gdje? Sakrio ga. Gdje li go? Poginuli ti pinač. Ajde pevamo neki partizanski pesmi, pošto mi navijamo za partizan. Či grobari, ajmo. Voli
vole Partizan, crno-bele boje, ali šta mogu kad zvezda igra gore, volim Partizan, crno-bele boje, ali šta mogu kad Zvezda igra bolje. Ali ta pesma mi zvuči kad Zvezda igra bolje, ali nema veze, mi pevamo kad Zvezda igra gore. Zvezda, ne, Partizan daje golove, Zvezda briše stolove, vidi ovaj majmun ide na moj čivjet, sad ću ga pokupim ovdje. A jebi ga, rekao sam mu da snimam klip, evo ovdje će biti zajebano, ovdje već mala strmina, da li će moći da se pokupi. Šta Andrije misliš? Ti o ovome? Ja mislim da će se tečko popiti. Ali evo ga, to je taj džip, ljudi 4x4, jeste, guši ga, ovo blato je pesak. Sam misli da ovo peški. A dobro, peški mogu. A bajs im ili motor onaj bre, onaj Pegasi, to bi zvukao. Ati, realno. A Snake je gore na malče je bilo najbolje. Vidi ovo je Jaguar, Kuguar. Da radim i sve. A nema ksenala, nisam ga ne buđio, Kako je lepo. Sad ću ja stavim gore da vidite moje mjesto kao malo stanem vidi se. To se vidi uvijek grafika, znači. Kad zalazi sunce, evo koliko je sad sati. Sad je 11:51, znači ujutru. Ali kad to zalazi sunce, znate kakva je to grafika? Znači to je grafika, znači ubije. Znači stvarno. Da ćemo ću ovdje. Da li me neko zajebao? Stao je, ali sad si isto gušio, nema veze. Evi to ljudi. Uvek oni tamo auto, sad ću gusiti. Ko je te auto? Bagi. Uvek stoji, znači evo ga neka planina. Sad ću te pitam za dokumenta. Bro. Tako se ponašate prema ovima seljacima, tako Andrija. I evo ga Bagi, znači. Da li mi prišivao? Evo. On se, znači, penje ubija po planinama. Pijete Andru kako se ovo čudo penje po planinama. Odgovori. Super. Gledajte sad ovo. Pazite se ovo. Ljudi, ovo ide kida. Znači, u ponedjeljak ću da snimam ovaj FIFA 16. U ponedjeljak ću snimam FIFA 16 i... What the fuck? Tu jaja. Ali nema veze, pa what the fuck. Sad ću ja da se pustim sa malo čilija pa ću da nam mom bratu da igra. To je kad se popneš, ja ću da igram. To je kad se popnem i kad skočim sa malo čilija, da. Ali poginit ću, nema veze. Ali ovo ide, prekida. Pa ću ja onda da se popnem malo čilija. Ma nemoj da se penješ ti, to je glupo. Ko će da gleda, brate, 2 puta se penju na muči. Ovdje. Gledajte ljudi kakva je ovdje grafika. Pošto je sad malo magla, pa nećete nešto lepo vidjeti, ali vidite ljudi kakva je to grafika. Znači ljudi, pogledajte, znači, evo ga tamo, taj grad Los Santos. A ljudi, pogledajte, ja ovdje uvijek gađam gavrane ovdje. Čekaj da mu stavim neke naoče, šta ti misliš o tome? Ne, nema ovdje. Ovo stavim neki naoče. Da mu stavim masku. Da, koristim čito. Stavit ću masku na veze. I krećemo na gore. Ajmo, Bagi, pokaži kako se ovo radi. Moramo čak gore se... What the fuck? Moramo čak gore se pokupi ovo dvoje. Vidi. Samo ruke uvis i njih balio. Što je bilo? Sad da nesvestimo. Dajde bre, brate, pa prođi viš. Zamisli tebe nakon pokupiš, što bi ti radio? Jebo, mam. Aha, i ubijete. Si ubio bro. Ma ne, samo bi se izlažavao. Daj, kako me nervira bre ova puza na učitelj. Ovo, posljednje meni, toliko nervira to nije. Evo ga ovaj. Vukće. Evo, stigli smo ljudi na malo čilijad. Ovdje piše kako se proradili put. Ovdje piše da možemo se skinemo, a ovdje ćemo da skočimo sa malo čilijada. To će biti zabavno, ali će ipak umreti, možda ćemo umreti, a možda nećemo. Ali uzmi padobran prvo. Ma imam padobran već, a možemo da skočimo... Ne, Murijem je. Ali ne znam gdje si. Imam padobran. I... Da, dugo sam čit za... da ne mogu da umrem 5 minuta. Ili ne? Ne,
Bolje ovako, ajde, uzet ćemo ovo, nećemo staviti nijednu masku, nema veze, isključit ćemo ovu jebenu muziku, zato što je mnogo nagrana, isključeno je. Uzet ćemo i cross motorče. I skač. Skač. What the fuck, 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 ljudi! Mrtvi smo. Mrtvi smo. O, je gotovo, stvarno. What the... I evo ljudi, izginuli smo upravo sa malo Čilijada, ali tu je opet Mikijel koji će pravi ove probleme na ovom govnu. Ajde prebaci Andrija na Trevora malo sve. Trevor? Da. Ajmo Trevora. Trevor je Delija. Trevor je Delija. Nije, ne znam. Na plaži je možda. Moguće da je na plaži. Ne, ovdje na ovom parkingu. Da li je Trevor normalno? A, mislim da nije. Nije loša kamera, no? Nije loša. Ajmo Trevore, brate, što praviš takve probleme? Znači, nije normalno, evo ti ga džip, ali dobro ne. Uzmi malo kao Porschea džip. Eto ti ga levo. Oj. Daj, moj i taj isti. Ovo što se ovdje ima. Vi vrate, kod da su svi došli sa Porscheom. Majke mi di, svi Porscheovi, brate, džipovi. Malo sam bilo, ajde vas. Sada to ću. Daj, crven. Pederski. Game mode, kako kaže ovaj... Muđa. Ili ovo fabrika tih. Gasi bre tu muziku. Ne, dole bre. Levo držiš. Dole. Dole bre, to. Uspeo. Evo ga. Mi crni. Pošto mi igramo na kompu 20 i nešto FPS, ali mi ne možemo da snimamo na kompu pošto baguje. Malo baguje, pa zato. Ne baguje. Baguje kad se snimaš, da sereš. Pa i Kad snimamo preko Bandicama of Raps. Ali nema veze baguje. Malo nešto baguje kad se snima, ali neću da snimam, brate, mimo kad baguje. Ovdje je na Xbox 360 ide oko 30 FPS, ali ne mogu tog u snimanju. Zato što snimamo s jednom kamerom. Koji ima... Canon. A nije Canon, Canon. najobičniji kao fotoaparat sam kamera, naravno. Da, Canon. A trebamo profesionalno oko 700 eura su one prave, što imaju ono sve. A za sad imamo 500. A mora skupiti neki par. Imate kao onaj se držaš za onu kameru, trebamo kupimo taj držaš za da bi stavljali ono neke podloge pa da snimamo, pa zato... A dobro, i nekad snimamo sa telefonom koji mi se ispraviti. Tu je ne s telefonom, nego sa onim na iPadu. Da. Malo nam se nađe zajedničko vreme da snimamo zajedno, pošto su njegovi mama i tata razvedeni pa ne možemo da nađemo zajedničko vreme. Evo su to jedini bodybuilderi. Gdje? Ali vidimo što je to. Da li možete dignuti? Ej, brate, Juri ti Murije. Čuješ? Gdje? Juri ti Murije, bre, 20 vezice imaš. Ali dobro, ne vidite sam, nema veze. Ajde, trči. Ću kod vas, bodybuilderi. Ću kod vas. Ja 4 minuta toga snimam. Prođi pored ova žena, da vidiš, ovo je easter, znači nevjerovatno. Prođeš pored ovo, malo se zaletiš u nju, brate, i ona padne, brate. Znači, brate, oni su nas, koliko su oni slabi, to nije normalno. Vidite ovo, brate, vidite ovo, brate. Prođeš pored nje. Pazi, udri je. Ajmo sad, pesnicu. Dobro. Ajde, sad. Izgubio si malo healthy, ali nema veze. I ljudi, napišite mi dole u komentarima koju bi igricu želeli da snimim još. Još koju bi igricu Ovo je želeli. Audi. Nije bre, to je Porsche. Vi za Audi. Audi, ali liči na Porsche pozadi. I naravno ljudi, napišite nam koju igrice želimo da snimamo opet. Da li želite PS 16, da li želite FIFA 16, da li želite NBA 2K16 ili 15-icu jer rečete rival Partizan Zvezda. Ili da li možda želite nešto drugo. Ili UFC. Da, ili UFC. Ja sam bolje nego UFC. Dobro. Ili virtual, možda tenis, pa gdje si krenuo tu bre? Jo, Murija ti Juri, alo, hej. Puklo ti. Zakočala ti guma. Zakočala ti guma, jebate.
Dobar. To ti je kao ono za ono što idu na plažu, a pa Evo ću. za ono za plažu na gom je to. Vladno me vidi policajac. Ali evo ti koji iza tebe će te ubije, brate, valjda. Mi sada snimamo sa ovim iPadom, pošto nam je prazna baterija na ovim Canonu običnom, a moramo kupiti onaj original što muđi kao ima onaj. To mnogo košta, ne znam tačno koliko, ja mislim da je 250-300 eura. Nije, 700. Nisam Nova, gledao, nova. ja mislim da je polovna nego oko 300 eura. A mi neću opovu malo. Da. Mi kupamo... Radit ćemo review jednog telefona, Samsung Galaxy Grand Neo Plus Duos. I radit ćemo... Review... Slušalice ćemo kupimo isto, mislim imamo slušalice, radit ćemo i njih review. Nećemo raditi samo, znači, ovaj gameplay kao igrice, radit ćemo... Radit ćemo review ovog bre... Kako se zove, Z Tablet Q Mini Maxi. Radit ćemo review isto Trend Plusa. I dobro, ja trebam da dobijem ovaj bre iPhone 6. Što ste pali? A sve ste pali pomno. Idemo dalje, brate. Znači radit ćemo ono kao, sve se skerovim, ono kao šetnja to. Da vidite kako... to. Kako to ide. Stani ovdje kupim maske, brate. Ovdje? Da, pa vidiš tu masku? Ne zbori. Dobar dan, Čiko. Dobar dan, doviđenja. Ne bre, eno ti ga tamo, vidiš masku na mapi. Eno ti tamo. Evo ti je tu, bre. Evo ti, vidiš tamo gdje ona žena kupuje. Koja žena? Aha. Ona tamo, vidiš ona tamo maska. Evo kupimo neko dobro. Pa ajde. Pošto mi imamo pare, pošto mi koristimo čitove pa imamo pare. Idemo da vidimo koje sve maske imaju, znači imaš te, imaš kao babaroga. Ima svakake neke maske, brate. Tako da, brate, to je to. Evo kupit ćemo... Kupi ono svinju, brate, tu svinju, tu je do jaja, brate, maska. Ma, realno, a ne košta ni puno, mnogo i... A, brate, zepe, bre, to je auto, bre, kupili smo neke maske, brate. Pošto nam je neki lik napao, pa nismo mogli da se odbranimo, pa smo masku. Pa smo stopirali malo videa. Nisi skipovali. Nice. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, hvala što ste gledali ovaj video, Nije. subscribeajte se na kanal i to je to. Još 3 Vidimo minuta se treba. i pozdrav.